Ne mogu da dočekam da vam pokažem koliko ova pita hrska i koliko je divna. Pogledajte. Za pripremu testa za pitu potrebno je 700 grama mekog brašna, glatko brašno tip 400, može i tip 00, 2 prstohvata soli, pa sad to malo promešam, 400 ml mlake vode. Voda može da bude i sobne temperature, ne morate da je zagrevate, samo je ostavite da odstoji na sobnoj temperaturi. I 3 kašike ulja. Lagano ovako sve prvo mešam, pa ću onda tek da mesim. Sad kad sam sve promešala, prilike ovako, da nema ovih previše vlažnih delova, da mi se suviše zalepi za ruke, skinem sa varjače i nastavim da mesim rukom. Ovo testo je nešto tvrđe od kiselog testa, tačnije testa koje mesimo sa kvascem. Potrebno je da bude nešto tvrđe. Mesit ću sve dok ovde ne pokupim sve iz ove posude. Kada posuda ostane ovako čista, vadim na radnu površinu. Ovde ću testo dobro da izmesim, jer za pitu testo mora biti dobro umešano. Ovde ću sada mesiti samo nekoliko minuta, mislim na 2-3. Mesim ovako sa jedne strane, pa okrenem, pa onda mesim ovako sa druge strane. Samo lagano, nemojte pritiskati, nemojte gubiti snagu, volju, raspoloženje, samo ovako. Imam običaj da kažem, ubacimo u ovaj relaksirajući mod i ništa. Mozak ne radi ništa, samo ruke. Testo kada izmesimo, cijela površina je malo grbava, ali sad ćemo da ostavimo nekih 20 minuta da odstoji. Pa ćete da vidite površinu posle. Ostavila sam testo da odstoji 30 minuta, 10 minuta duže. I sad ova površina je i dalje grbava. Gluten se formirao. I sada ću ja ovo testo ponovo da premesim. Sad kad ga ponovo premesim, pošto se gluten otpustio, vidjet ćete koliko je ono postalo glatko. Sa svake strane samo pomalo. I pogledajte sad kakvo je testo. Ovako treba testo da vam izgleda za pitu. Sad ću ja njega da presečem na 8 delova. Uzet ću svaki deo i oblikovat ću u lopticu. Lopticu ću da zatvorim ovako, vrteći je na stolu. Sljedeći deo testa, pa radim potpuno sve isto. Uzimat ću sada po 2 jufkice testa, pa ću da ih malo razvučem. Nemojte jako pritiskati da vam se testo ne zalepi za radnu površinu. I sad kad ga ovako razvučete, stavite pored.
Sad ću to isto da ponovim sa još jednim delom. Sad ću da uzmem ulje, pa ću da premažem ovo prvo testo, a onda ću na njega da stavim drugi deo testa. Ovako. Pa ću i njega da premažem. Ovako ću spojiti i preostale loptice testa. Sad ćemo i njega premazati. Kada sve delove testa premažemo uljem, preko ćemo staviti najlon i ostaviti da odstoji nekih sat vremena. Ukoliko vam ovo testo ne treba odmah, možete da ga koristite i sutra. Ali ako koristite sutra, jufkice stavite u neku posudu, premažite uljem, prekrite najlonom i ostavite u frižideru. Pre pravljenja pite izvadite ranije 2 sata. Dok čekam da mi testo stoji, pripremim nadev. Ovdje imam 700 grama mešanog mlevenog mesa. Najbolje bi to bilo da bude neka plećka, da imate i masnoće. Dodajem 1 glavicu crnog luka i sad soj biber dodajete onoliko koliko volite da je nešto slano. Otprilike stavim 1,5 kašičicu soli i 1 kašičicu bibera. Možete da stavite i pola kašičice, ali mi volimo kada je to dobro začinjeno. Kada pravim nadev i sa mesom i sa krompirom, dobro začinim biberom. Sad ću sve to da izmesim. Usput ću da dodam i pola čaše vode. Možda ne baš pola, ali otprilike tu između 50 i 100 ml vode. Količina vode se dodaje otprilike. Dodajete onoliko da kada mesite i ovako stiskate, meso se ne zalepi za ruku. Dokle god je lepljivo, sipate vode. No, me ću sad sipat pola litre, pa kao ne lepi se. Pa sad ostavimo i malo i meso da stoji. Podmažete sto uljem ili radnu površinu gde ćete već razvlačiti, svuda ovako okolo. Da testo može da kliže. I sad uzmete testo i razvlačite. Možete ovako da podvučete ruke za početak, kako god da vam je lakše. Evo pogledajte. Ako se bojite da ćete da probušite, ovako možete. Gurate samo rukom. I bitna stvar, da ove ivice istanjite. Ako vam negde pukne, ništa nije strašno, slobodno tako ostavite. Posle kad se bude uvijalo, to će sve da se prebaci jedno preko drugog. Ako vidite da su vam negdje ivice baš onako debele, jako, slobodno taj deo otkinite. Sad ću ovako da stavim svuda pomalo mesa, svuda pomalo, mislim na levu i na desnu stranu. Pa ću između da presečem. Možete to da radite i vodoravno i uspravno, zavisi na koju stranu vam više testo ode. I sad uzimam ovako ovu stranu i prebacite. Samo ovako. Možete odmah i ovu. Ovaj višak slobodno otkinite, da nemate neki debeli kraj.
podmazan pleh stavim sa druge strane. I sad sklonim opet nazad, a ovdje stavim novu jufkicu. Najbolje bi bilo kada biste prvo ovu sredinu razvukli, da ne ostane debela, jer ćete posle teško ubaciti ruke ispod. I sad samo razvlačite na sve strane. Pošto stavimo i poslednji deo, lepo ga ovako ušuškamo, celu pitu premažemo uljem i uključimo rernu da se zagreje na 220 stepeni. Za to vreme ostavimo pitu da odstoji. Pita se ispekla. Vreme pečenja je 35 do 40 minuta, zavisi od vaše rerne. Malo ću samo isprskati vodom, veoma malo, i pokriti da malo odstoji, pa ću je poslužiti. Sečem još dok je poprilično topla da vam pokažem koliko lepo hrska. Slušajte. Pogledajte. Lepota. Predivno. Mogu da vam pokažem i ovaj ovdje deo. Kraj. Pogledajte. Kako to predivno hrska, a punjeno sirom. Ja, vodite me u ludicu, dajte mi godišnji odmor, vreme je. Kraj.